kapitenu niškogradničkog Aleksandru Jovanoviću. Već nekoliko puta smo poželjeli dobrodošlicu u emisiji Treće poluvreme. Ovoga puta naš gost je takođe Aleksandar Jovanović, ali ne kapiten, već golman Radničkog. Aleksandre, dobroveče, dobrodošao. Dobroveče vama i vašim gledalcima. Jer teško ovim novinarima da kad pišu izveštaje da razdvoje tebe i kapitena? Pa vam već postavilo uobičajeno S. Jovanović i M. Jovanović. Aleksandar, da je ovo. Dakle, stoji znači srednje slovo? Uvek. Mora. Dobro, ja sam u najavi malo čas rekao ono što bode oči ovde. 6 golova je Radnički primio za ovih fantastičnih 15 utakmica, što je strašan negativan prosek. Od tih 6 ti si primio 4, 2 je primio tvoj prethodnik. Sad verujem da ćeš ti reći da je odbrana zaslužna za to, da je ceo tim, da se napada, da se malo branite, ali na kraju krajeva golman je taj koji je uvek nekako najzaslužniji. Golman je taj čije se greške uvek vide. Očigledno da tvojih u prethodnim mečevima praktično i nije bilo. Da ne spomenemo to bolje. Šalim se, naravno. Pa znate kako, ja nisam branio prvo kolo kao što znate. Nisi imao pravo. Posle toga sam stao i za 14 utakmica primio 4 gola. Izuzetan uspeh kako za mene, tako naravno i za celu ekipu. Vrlo mi je drago što sam dobio šansu u ovom klubu, jer kad sam došao ovde, stekao sam poverenje određenih ljudi, ne svih naravno, i drago mi što sam na neki način možda i opravdao to poverenje tih ljudi naravno koji su verovali u mene. I pokazao ostalima da vredim, da mogu da stanem na gol Radničkog. Tu moram odmah da te pitam. Eto, iz tog tvog odgovora odmah proizilazi to što mi stalno i pominjemo, da uvek u Radničkom ima po nekoliko frakcija. Da li je moguće, ako već u upravnom odboru ima nesuglasica, ako već jedna struja koja odlazi pravi problem onoj koja dolazi i uvek tako u nedogled, eto, da li je moguće da i u tom stručnom štabu da su neki ljudi verovali u tebe, a da neki nisu? Ne, nisam mislio to u tom pogledu uopšte. Ja sam došao kao realno neafirmisan golman u tom trenutku. Trener mi je naravno ukazao šansu. Meni je drago što sam na taj način njegovo poverenje ispoštovao. Na ovaj način ekipa primila do sada najmanje golova u ligi. To je sve dokaz na neki način za odbranu. Tako da to meni godi, to mi prija. Ti si dobio nezahvalan zadatak kada si stigao da zameniš Borjana, koji je postao miljenik niške publike, koji je branio sjajno u onoj polusezoni kada je bio ovde i svi su nekako gledali tebe kroz njega. Međutim, izborio si se sa svim tim pritiskom i postao jedan od najboljih golmana u Superligi Srbije, ako ne i najbolji, o čemu govori ovaj broj primljenih golova, statistike. Pa bilo je teško početku, iskreno. Međutim, nisam nigde žurio, pošao sam polako utakmicu po utakmicu, spremao se, nameštao glavu za svaki meč ponaosob. Drago mi kažem što sve to na ovako ide. Naravno, nije kraj, mi do kraja polusezone imamo 7 utakmice plus kup koji se igra već za 2 dana. Tako da idemo dalje. Opet napominjem, znači da nije te ekipe sigurno ne bih ja ovde bio sa vama i pričao svemu o ovim uspesima Radničkog. Dobro, sa druge strane, Radnički je inače i godinama imao dobru odbranu, ali uvek je škripalo nekako u napadu. Vaše pobede su uvek minimalne. Na svu sreću, eto, i po jedan gol donese ta 3 vredna boda. Ipak, sa druge strane, čini se da publika jeste željna ne samo bodova i ovog dobrog plasmana, jer mora da se pohvali plasman na 5. mestu, taj gornji deo tabele, borite se za play-off za Evropu, ali je činjenica da kad bi se igralo malo više napadački, kada bi bilo malo više golova, ne samo na rezultat, da bi verovatno i broj tih ljudi koji dolaze na gradski stadion Čair bio sigurno veći. Pa vidite ovako, generalno pritisak na ovu ekipu kad igra kući je veliki. Ja vam to kažem, evo što ovo vidimo u slučajnici, kada se dešava pre utakmice za vreme poluvremena i tako dalje. Vrlo je teško, pogotovo kad se ekipa dođe u Niš, uglavnom se te ekipe zatvaraju u posljednje vreme. Tako da je vrlo teško provoditi taj bedem. Naravno, protiv Rada mi smo dali jedan gol. Verujem da delite moje mišljenje da smo mogli damo i 2 i 3, jer je bilo dosta šansi. Tako se završilo. Međutim, ne bi trebalo gledati to nešto pobedi u zube. 3 boda, vrlo važna 3 boda. To svakako, posebno što je to 3. pobeda u seriji i koja je Radnički jednostavno gurnula u vrh tabele. Sad da se vratimo na neke one remije gde je Radnički bio blizu da ostvari pobedu, sa 5-6 bodova više to bi bilo lagano drugo mesto. Pa verovatno tako bi se gledalo kroz tu prizmu. Međutim, mi smo uzimali bodove na strani, uzimali bodove Vojvodini, Čukaričkom, Metalcu. Nije lako, verujte mi, Javoru 0-0 tamo na gostovanju. Jako teško gostovanje koje su nas pratila. I protiv Partizana je osvojen gol. Protiv Partizana, naravno, 0-0. Tako da, generalno, svi mi moramo biti zadovoljni ovim uspehom. I očekivao bih iskreno i očekujem, naravno, publiku u još većem broju na Čajer. Jer mislim da to ova ekipa zaslužuje.
s ovim rezultatima. Aleksandar? Verujem da ćete se složiti, samo još jedno potpitanje, da ćete se složiti sa mnom da je ove godine možda ova naša liga i najizjednačenija, da tu sad izuzmemo Crvenu zvezdu koja niže pobedu za pobedom, koja je malo odskočila, mada početak Super lige to nije nagoveštavao, ali složit ćete se da su sve ostale ekipe prilično izjednačene i da praktično svako može da dobije svakoga. Svakako, u posljednje vreme nema tu neka pretjerana domaćinstva, ta bitna domaćinstva. Znači, svako može da dobije, ide se utakmicu po utakmicu, tako i mi isto verujemo da svaki meč možemo da dobijemo. Tako uvek izlazimo na teren, to niko ne mora da sumnje u nas u tom pogledu. Tako da trudit ćemo se i dalje osvojimo bodove i na Čajru i na gostovanjima. Eto, počeli smo da pričamo i onome što očekuje Radnički, međutim, moramo da se osvrnemo na sve ono što je bilo do sada, jer je ovom utakmicom protiv Rada zaokružen taj prvi krug prvenstva od 15 kola. Pred vama je još 15 kola u tom drugom krugu i onda onih dodatnih 7 kola u play-offu, jer mislim da je neozbiljno sada pričati da Radnički neće igrati play-off u sve ove partije i ovaj broj bodova. Rekli smo već da je taj broj bodova 25, koliko imaju Čukarički i Partizan sa kojim delite tu treću poziciju na tabeli. Borac je ispred sa 27, Crvena zvezda odmakla daleko sa 41 bodom. Da li ste vi u klubu zadovoljni ovim brojem bodova? Spomenuli smo i one propuštene šanse i ona 4 remija na Čajru. Pa svakako smo zadovoljni. S ovih 25 bodova mislim nalazimo na dobiju trećeg mesta. Da mi neko ponudio verovatno ovaj bodovni saldo pre početka prvenstva, sigurno bi to prihvatili. Opet kažem, dolazi nam utakmica u nedelju, posle kupa, jako bitna za nas, Borac koji ima 2 boda više od nas. Tako da... I koji je veliki dužnik, to je uz Novi Pazar jedini tim koji vas je pobedio. Tako je u ovoj polusezoni. Tako da, sigurno se spremamo najozbiljnije. Prvo za utakmicu za kup koji nas očeka već u Vlatnici, kažem, u sredu. Zatim ta nedelja i opet iskoristim priliku da pozovem navijače u što većem broju, jer mislim da ova posla do sada može biti dosta bolje. Još reč dve o borcu koji je u ovom kolu odigrao sa Crvenom zvezdom i namučio zvezdu u nekim trenucima. Utakmica sa mnogo golova gde je bilo čak 4-2 za crveno-bele. Da li se ti kao golman malo pribojevaš tog njihovog napada? Eto, kako su zvezdi dali 2 gola, ako su već jedan od timova koji je pobedio Radnički, Mladen već reče veliki dužnik. Tu se ističe ovaj Vujaklija, da, koji je i drugi strelac lige iza Kataja, dao i 2 gola Crvenoj zvezdi. Pa Borac je na prijatelj zadnjenje generalno za ovo prvenstvo. Dobili su novo trenera Latovića koji vratno tim svojim temperamentom podiže tu ekipu. Mi igramo kod kuće, nemamo čega se plašimo, to je realno stanje. Tako da sigurno ćemo ići na pobjedu, mislim da možemo. Pogotovo, kao što ti kažeš, da ostali su nam dužnici posle tog prvenstva. Pa evo, Borac... Izgubili 2-1. Mislim da smo tada vodili, ako se sećam, vrlo dobro. Ja puno vremena. Tako je, za razliku od vas, Borac je ekipa koja i daje dosta golova, ali dosta prima. Oni imaju 22-16 odnos datih i primljenih golova. Kako ih ukrotiti, imate li već pripremni plan? Pa iskreno, ja se ne bih žalio da bude 1-0 opet na Čajru. Dobro, pre Borca, ti si sam napomenuo, Radnički u sredu od 13 sati na stadionu pod Lagatorom u Loznici očekuje utakmica 16. finala Kupa Srbije. To je također jedno takmičenje koje može da vam donese izlaz u Evropu, što je tako neki potajni cilj ovog kluba već nekoliko sezona. Da li ste vi spremni za tu ekipu Loznice i da li ste upoznati sa njihovim kvalitetima, s obzirom da oni igraju rang niže? Pa svakako smo spremni. Ne znam koja će ekipa izaći na teren u sredu taj kup, pošto sutra imamo trening u 10 sati i vidjet ćemo koji tih 11 igrača će početi meč, ali sigurno da kogod bude bio na terenu da će dati 100% i jednostavno nameće se taj neki imperativ pobjede ponovo u tom kupu. Sigurno teško gostovanje te ekipe, bit će vjerovatno ispunjene tribine pred posteljem, tako da očekujem sigurno težak meč, ali opet s druge strane očekuje se ta pobjeda od nas. Sad, pravila u kupu su takva da ukoliko posle 90 minuta utakmica bude završena nerešeno,
odmah se pristupa izloženju 11-teraca, ti si se pokazao kao specijalista za 11-terce u ovoj polusezoni, odbranio si penal na stadionu Rajko Mitić Kataju, odbranio si penal u Gornjem Milanovcu, da li si možda spreman i za takvu situaciju i da li se pripremate za to, jer ozbiljne ekipe ništa ne prepuštaju slučaju? Uvijek postoji to šutiranje penala na kraju tog posljednjeg treninga pred putovanje, kad je kup u pitanju. Što se meni tiče, generalno što se tiče penala, za sad to ide ok, nas da će biti tako i dalje. Ako do penala dođe, verujem da ćemo meč rešiti u tih regularnih 90 minuta. U našu korist, naravno. Dobro, nadamo se mi da neće morati da se brani penal Lozničanima ili koji više. Ajmo sad kad bacimo pogled na tabelu i kad konstatujemo da ćete igrati u play-offu. Da li već sada, posle ove tri vezane pobede, ti i tvoji saigrači razmišljate ozbiljnije o nekom evropskom takmičenju? Dugo Radnički nije igrao na evropskoj sceni, bez obzira na to iz kog dela kvalifikacije bi se krenulo. Da li se negde tu sad provlači kroz glavu? Crvena zvezda se odvojila, definitivno ona će biti u vrhu. Vi ste u krugu tih timova koji će se boriti za ta mesta koja vode u Evropu. Pa, sigurno da u podsvesti postoji ta Evropa, da to stoji. Nema nešto da se lažem ili tako nešto, ali ovaj tim ide utakmicu po utakmicu. Imamo tog trenera Milana Rasica koji je jako, jako dobar trener. Ja sam sređivao sa ovom prilikom i da pohvalim naravno njega. Sređio sam, jako imam malo godina, sređio sam dosta trenera. Jako dobar stručnjak koji zna dobro da motiviš ekipu, da pripremi ekipu pred meč. Tako da, ta Evropa sigurno stoji u podsvesti. Međutim, idemo meč po meč, da ređemo te pobjede kao sada nastavimo i neće biti problema, sigurno. A samo još jedno pitanje. Iz tog ugla, kad analiziraš protivnike i snagu njihovih pojedinaca, igrača, dakle, da li je ovaj plasman Radničkog plod neke slučajnosti ili, ne znam, neke sreće ili jednostavno Radnički, kao što je u jednom trenutku i tokom prošle sezone, imao kvalitet i imao je igru, jednostavno mogao je da igra sa svakim. E sad, nekad sreće prevagne na ovu ili na onu stranu, ali jednostavno, kada postoji kvalitet među igračima, kada postoji dobar fond igrača da ima i zdrave konkurencije, onda jednostavno rezultat uz takvog trenera, upravu agilnu, ne bi smeo da izostane. Pa sigurno da ovo nije slučajnost. Milan Rastac je pokazuje u prvom delu, to jest drugom delu prošlog šampionata, u prolećnom delu da sa 25 bodova je, ja mislim da je nalazi se na osmom mjestu na kraju sezone. Tako. Tako da i ove godine pružimo te zapažene partije. Sigurno opet ponavljam da ovo nije slučajnost. Znači ovo, kvalitet postoji. Na kvalitet, da, stoji mi za toga čvrsto. Koje ekipe još vidiš u toj borbi do posljednjeg 37. kola za ta mesta u vrhu tabele, eto, osim Crvene zvezde i Partizana koji će sigurno kad tad pronaći formu i doći do te neke druge, treće pozicije. Ko tu još može da bude takmac? Hoće li se Vojvodina vratiti? Mogu li Borac i Javor da izdrže ovaj ritam? Može li Novi Pazar da se podigne? Da li neko iz ovog donjeg doma možda krene u neku seriju? Voždovac je nekako ekipa koja deluje ozbiljno. Namučili su vas ovdje na Čajru. Kako ti vidiš situaciju u tih narednih 15 kola? Izuze već tih rivala. Mislim, još uvijek hrana prešla na tu temu, ali izuze već tih rivala. Tu bih stavio taj isti koš možda Vojvodinu sigurno, Čukarički sigurno, verujem i nas. Ovo ostalo, to su uglavnom ta bodovna razlika, bod 2, 3, to vi vidite sami kao što je u našem slučaju bilo sa 2-3 vezane pobjede ekipe gore ili obrnuto dole, tako da još uvijek i realno pričati o tom neki moj stav. Dobro, što se tvojih ličnih planova tiče, na mala vrata si ušao u Radnički i sam si rekao da si izuzetno mlad. Neko kliše pitanje vezano za tvoje uzore i naravno za ugovor koliko te vezuje sa Radničkim, kakve planove imaš obzirom na to da se afirmišeš u velikom stilu? Pa što se uzora tiče, to Oliver Kahn, naravno, to je od detinjstva. A što se mog ugovora i mojih planova tiče, sad trenutno sam ja vezan za Radnički. Znači ja imam ugovor do leta 2017. godine, potpisao sam sad na leto 2015. Ako se nešto bude dešavao ili ne znam, znači uglavnom će se klub pitati na tu temu ili nešto više mogu da nam daje odgovor sportski direktor kluba ili predsjednik kluba. Tako da vidjet ćemo. Generalno moje mjesto sigurno sada usmjereno ka Nišu, ka Radničkom. To su moji ljudi, moj klub. Uživam u tome što trenutno nastupam za klubu koji sam u detinjstvu, bukvalno tako. Da, i to pitanje.
za jednog Nišliju, svakako da je najvažnija stvar na svetu kada se čovjek bavi fudbalom da jednostavno ponese dres Radničkog. No. Koliko ti je značio taj moment, odnosno da li možeš da gledaocima opišeš taj trenutak kada si stao između stativa na gradskom stadionu Čair? Sam si rekao, težim putem, nije bilo lako doći do toga, a eto, sve se otvorilo. Pa ljudi koji me znaju, znaju da ja Radnički baš volim. I kad sam bio i u Radu i kasnije nešto kratko u Donjem Sremu, da mi je srce bilo ovde, tako da, opet ponavljam, ljudi koji me znaju vrlo dobro znaju koliko volim ovaj klub, koliko cenim i koliko mi znači što nastupam za Radnički. Tako da, generalno, uvijek kad god sam na terenu, uvijek dajem ono što se kaže 100-200%, to je, ne dovodi se u pitanje. Ako je nešto bilo dobro u ovom katastrofalnom ciklusu koju je imala naša fudbalska reprezentacija u kvalifikacijama za evropsko prvenstvo, to su bili golmani. Stojković je zaista branio na jednom odličnom nivou. Rajković je postepeno uveden u tu A reprezentaciju. Vidiš ti sebe možda u budućnosti u A timu, nadaš li se tome, očekuješ li poziv s obzirom da već važiš za možda i najboljeg golmana Super Lige Srbije? Pa lagao bih kad bih rekao da se ne nada. Nadam se, sigurno radim na tome. Svaki trening, novo dokazivanje, svaka utakmica. Sad sam tu, čulo se, piše se, priča se. Na meni je da nastavim da radim. Sve ostalo, ne bih se nešto mešao posao sa Vetrom. Sigurno se nadam. Neću ni da bude nešto lažno skroman. Radim na tome. Aleksandre, 4 gola u 14 utakmica. To je otprilike, u stvari moraš da izdržiš još 2 meča pa da bude baš samo jedan u 4 utakmice. Mi ti od srca želimo da takav prosek sačuvaš što je moguće duže, daj Bože, do kraja sezone i da ti se ti snovi ispune danas, sutra. Mlaci golman, zašto ne da za koju godinu usledi taj poziv iz reprezentacije. Naravno, želimo i Radničkom da ostane u vrhu tabele.